želeli da se zahvalim organizatoru. Mi jesmo su organizatori, ali pravi organizatori su momci iz Ćilima Teča i uz podršku Okružne prirodne komore Pirota. I ovo se potpuno uklapa u neku našu nameru koju već duže vreme krčkamo kako da podignemo IT sektor u Pirotu. Možda smo i zakasnili kao što obično činimo mi u Srbiji sa kašnjenjem u nekim stvarima koji su u toku sa nekim modernim pojavama u svetu, ali ipak nikad nije kasno. Ako uporedimo možda neke gradove slične veličine u Srbiji, mislim da i nismo zakasnili. Naravno, lokomotive razvoja IT-a u Srbiji, kao što svi znamo, jesu univerzitetski centri, pre svega Novi Sad, Beograd i Niš, ali mi želimo da se tu uključimo u tu priču. Shodno tome, ja sam pre jednu godinu i po dve dana formirao jednu komisiju koja je trebala da sagleda situaciju što se tiče ove oblasti u Pirotu i da predloži šta bi mogli to mi kao grad da uradimo da bi napravili neki pomak u ambijentu i da bi podržali ljude koji se bave ovom industrijom, a de facto kakvi takvi potencijali naravno postoje i u Pirotu. I nama je namera da ljudima učinimo mogućnost da rade i bolje i više i da se taj broj ljudi koji se bave IT sektorom u Pirotu omasovi. Da ne pričam o razlozima, svima je jasno i o tim novim tehnologijama, novim znanjima, mogućnost da radite i od kuće. Evo i u Pirotskim vestima je pre neki dan bio lep prilog da momak koji rade ovde u Pirotu je trenutno u Mauricijusu, a radi svoj posao. Znači, sprečavamo odlazak mladih, imamo transfer znanja i tako dalje, da se ne bavim sa tom problematikom. I prve neke ideje koje su iz te komisije nastale jesu da treba da povećamo infrastrukturu što se tiče brzog interneta i brzog pristupa internetu. I mislim da smo tu napravili neke pomake, očekujemo da dobavljači tih usluga, a imamo sada najavu dva, Exanet iz Niša i SBB, uskoro razviju svoju infrastrukturu u Pirotu, pored naravno zvaničnih distributora. I ideja je da se možda poboljša rad u coworking prostoru. I tu smo nešto već učinili, nešto ćemo naravno koordinatorima još više poboljšati. Mislim pre svega na prostor u okviru kancelarija za mlade pri sportskoj hali K i pri ZIP centru. Ove godine smo odvojili novac, negde oko 7 miliona dinara i za sređivanje talonskog prostora ZIP centra. Preuredit ćemo to jedan lep, nadam se, i modern hostel za mlade, koji će možda i vaši poslovni partneri u narednom periodu koristiti ili bar saradnici. Ali želimo da napravimo još ozbiljniji korak dalje. Ovo su neke bile ideje koje su proistekle u razgovorima, u sagledavanju stanja, a u budžetu za 2018. godinu smo odvojili 2,5 miliona dinara za izradu strategije za razvoj IT sektora. Paralelno sa tim smo hteli da iskoristimo i konkurs u okviru konkursa prekogranične saradnje, pa smo našli partnera u Bugarskoj da sa tim projektom zajednički konkurišemo kod EU fondova. Iako nam to prođe, ja očekujem tamo negde, možda krajem juna ili jula, rezultate, onda ćemo osim strategije za razvoj IT tu uvrstiti i neke druge ideje kao što je obuke, kao što su obuke, gde nam naravno treba podrška da odredimo koji nivo obuka, koje vrste obuka, koliko obuke traju i tako dalje, ali, kažem, značajniji iskorak bi bio napred ako dobijemo podršku u tom konkursu i značajnija sredstva od Evropske unije. Mi smo dobili, kao što ste čuli, negde 20.000 eura, a konkurisali smo u ovom novom programu za negde oko 300.000 eura za projekte koje bi se odvijale u Pirotu. Iako dobijemo, ako ne dobijemo, ideja nam je i namjera nam je da ulažemo u tu oblast i dalje. A ono što nas čeka i kroz strategiju za razvoj IT-a i od vas to očekujem, da čujem koje bi nove mere grad mogao da uvede kao mere podrške ljudima koji se bavaju ovom sektoru. Da ih sad ja ne nabrem, ima ih neke već u opticaju, ali to je neka oblast koja nas te kako interesuje. Dakle, ljudi koji se bave tom oblašću, šta bi moglo grad da učini za njih da bi se osjećali bolje, da bi radili efikasnije, da bi radili više i da bi se omasovili.